da, ništa nije rekao za tebe. Joga ga je ovdje bio problem na krevetu. Ti meni, a, ništa. Meni, da, malo, veruj, slušaj me. Da ti nisi sa Slobom nastupao, ne bi nikada bi ništa rekao. On ne može Slobu da gleda očima, oči neće da gleda. Može da ga ubije, ubiju i meni i njega. Slušaj me. Da ti nisi sa Slobom nastupao, ne bi nikada bi ništa rekao. On ne može Slobu da gleda očima, oči neće da gleda. Može da ga ubije, ubiju i meni i njega. Veruj mi, frustriran čovjek sam. Cijela emisija je bila. Sad je rekao, on je sad rekao bukvalno da smo mi... Ali, daj da je Slobom rekao, okej. Sad je rekao bukvalno da smo mi krivi što si ti posađao s njim. Ja sam ja pričao. Ko? Aha. Ima kod govora. U to namere radi kružu. Aha. Sam se pozorana isto pravda. Slagali su se s tobom. U određenim situacijama ljudi... Sve rekao što sam rekla u garderoberu mini onda. Sam rekla i novinarima. Kod tebe me nervira samo kad te novinari pitaju ili gledalci, ne, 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 novinari, kad si rekla to?